Kasnije. Kasniješ, postala si kamica kažem. Ne, kasnim, davala sam intervju i za kolegama iz Dnevnog sata. Što još razi, najavili su to 8:30, došla si u 10:00. Pa dobro, ja se najavim uvijek ranije, da se vi spremite. Da li je to nešto što ćeš promeniti u nove godini, kašem? Pa znaš šta, to je deo moje ličnosti, tako da šalim se. Šalim se, ja sam ipak i otac i majka i karijeru vodim i sve to i mislim da to do negde zdrav razum treba da razume. Jel postižeš sve da budeš i otac i majka i pevačica i domaćica? Pa postižem, eto vidite i sami kako. Ono. Imaš li vremena za sebe? Iz tuša sam bukvalno došla, izletela, došla ovdje pravo. Imaš li malo vremena za sebe? Pa vrlo malo, vrlo malo. Da se naspavam, imam. Ali spavam periodično, kada mi deca idu u prvu smenu, onda probudim se, ispratim u školu, pa se vratim nazad u krevet. Ponedeljak je radni dan, naravno, svima, a meni je ponedeljak kao nedelja, pošto nedelju nemam, ne postoji, jer radim petak, subotu, nedelju, se vraćam kasno, dolazim ili letim iz neke zemlje i onda obično ponedeljkom odmaram. Ali prosto kad škola zove to, nema odmora. Radiš s njima domaće zadatke? Pa radi. Mogu reći da radim. Oni to sami obavljaju. Iz kog predmeta si najslabija ti? Iz matematike, definitivno. Matematika mi nikad ne išla od ruke. Je li platiš onda privatno profesora ili... Nema potrebe za tim, zaista. Zato što oni stvarno matematiku kidaju, nema šta. Ja sam za srpski jezik onako volela sam ove te sastave da radim i u tome sam nekako uvijek bila najbolja i tu pomažem, tu zaista pomažem. Eto. Da li negde usmeravaš decu, to jest da li traže od tebe da savršavaju i dalje da govore engleski, da šalješ pored redovne škole u još recimo školu engleskog ili tako? Nema potrebe za tim, zato što oni engleski govore savršeno. Ali ako ga ne koriste, pa zbog toga? Koriste ga. Oni ga koriste između sebe. Dakle, Maksim i Đorđe, da, komuniciraju sve na engleskom. Oni između sebe, da. Ali tebi to ne smeta? Ne smeta mi, to mi je baš onako simpatično i to mi je u stvari veliki plus zato što nikada neće zaboraviti, tako da zaista. Jer engleski ili bilo koji drugi jezik ako se ne koristi, on se zaboravi. Naravno. Ja bih voljela da krenu tvojim stopama u muzičkoj karijeri. Sve si slatka. Hvala. Molim. Pa voljela bih, negde sam to i... da kažem, želela dok su još bili mali, oni su pokazivali taj talent, ali prosto kako godine idu, nekako se menjaju i oni i njihovi afiniteti i eto, na primjer, Đorđe, mlađi sin, je volio da igra fudbal, pa se i to promenilo, pa je hteo da, i pa sam ga upisala na karate, pa sad opet želi da ga vratim na fudbal, mama, ja ipak hoću fudbala zato što imam upalu mišića kad sam na karate. Tako da ne znam, to je sve individualno, verovatno to s godinama dolazi i treba ih samo usmeriti na ono što oni vole. Ja sam uvijek bila takav roditelj da sam uvijek slušala njihove želje i nekako im ispunjavala. Jesi li stroga kao roditelj? Ma jo. To što moram da budem i otac. Zato što mislim da mnogim parovima je mnogo lakše da, ako su u zajednici, ako je tu i otac i majka, da je mnogo lakše, na primjer, prebaciti neku svoju obavezu na drugog roditelja. Na primjer, nešto se dete žali, mama, jel možeš ovo da im pokažeš, mama, jel mogu ovo, pa ili su se potukli ili nešto tako, i onda možeš da... mama može da ga prebaci tati, na primjer, pa idi kod tate pa nek ti on kaže ili nešto, nek ti on objasni, a ja nešto radim u kuhini. Ali kod mene to nema, ja to ne mogu, ja to moram sama da ispratim kako umem i kako znam, eto, borim se, ali eto, mora da se priča, mora da se razgovara sa decom, prosto mora da budu viđeni, mora da se vide. Znači, kada dete traži pažnju, ne trebaš samo da ga slušaš, već i da ga vidiš. I to je nešto što stvarno ima pozitivan efekt. Kad spominjamo ovo, imamo nekih novosti, da li tu? Ne. Nažalost ne. Zato što stvarno
sinovi da li se čuju? Oni se čuju, oni se čuju. Ja nemam stvarno tu nikakav problem, zaista. Oni, njihov tata uvijek će biti i trebaju da se čuju sa njim, ali prosto ja bih stvarno voljela da mogu da uđem u komunikaciju sa njim, ali prosto to je njegova želja, da on ne znam iz kog razloga ne želi. Da, ja sam pokušavala, zato što, eto, na primjer, bila je situacija kada mi je škola tražila izvode iz matične knjige rođenih na engleskom jeziku, pošto su tamo rođeni. I ja sam njemu poslala zahtev da mi on to pošalje, međutim, nije odgovorio. Onda sam ja na taj njegov neodgovor odgovorila da ne treba meni, nego u školi. Opet nisam dobila nikakav odgovor, tako da zaista mi je po tom pitanju jako teško, ali ja išli. Ne verujem da bi to želeli, zato što smo i razgovarali na tu temu. Želeli bi da vide tatu, naravno, to im je tata, i poželeli su se jako njega. Ja kažem da on može da dođe bilo kad u Srbiju, to nije nikakav problem. Da izuzmemo to što ima neke repove iz prošlosti koje mora da na pitanje mora nekada odgovara na sudu, verovatno. Ali sve je to deo života, neka stisne zube, neka dođe, to uopšte nije... Pa na neka naša pitanja privatna koja smo imali u prethodnom periodu dok je trajalo to, taj razdvojeni period od dece, da kažem. Kakvi su vam dalje poslovni planovi ili spremate nešto novo? E, to je lepo pitanje. Što se tiče pesama, spremam svašta nešto novo. Spremam jednu pesmu koja je onako baš brza i više vuče na pop. Iako će se dopasti svima, i imam jednu baladu koja je samo onako uz klavir snimljena i koja će imati, ubacit ćemo i violine, i onako će baš biti akustična pesma, baš onako gde se čuje moj glas. Kada da je očekati? Ja bih se malo vratio na ljubav. Kad za ljubav nisi. Da, jeste u kontaktu sa Draškom sada? Sa njim nisam u kontaktu. Niste u kontaktu. Ne znam da znate da je Vendi njegova tetka, skoro su mediji pisali o tome. Jeste možda čuli ste sa njom i ste pročitali njenu knjigu? Ne pratim zaista šta ona radi. Ne, ne znate ko je Vendi? Zaista ne pratim. Tanja, mene zanima jedna druga stvar vezana za decu. Da li se negde pripremaš, kažeš da si majka Jurica, da li se negde pripremaš u taj period koji ima dolazi, tačnije pubertet i sve to? Spremam se, verujem. Jesi možda spremna na razgovor sa njima vezano kada budu došle devojke, pa prvi intimni odnosi? Kako ćeš sebe pripremiti na to? To mi je tako smiješno, izvini. A to te čeka? Rekla sam, deco, vidiš, da imam kravatu, uhvatila bi se sad na kravatu, da me steže. Rekla sam, deco, možete sve da radite, ali ne u mojoj kući. Ne po mojoj krovom. Šalim se, naravno, ja, ali oni znaju. Mislim, mi stvarno imamo i tu komunikaciju, zato što, opet kažem, ja sam i otac i majka i moram da slušam tako neke priče. Što se tiče i simpatije i svega, već su sad krenuli pomalo. I oni se meni otvaraju i to je stvarno vrlo lepo, i ja sam jako srećna zbog toga što ja sa svojom decom mogu da pričam o svemu, bukvalno. I otvoreni smo po pitanju toga. Ne bojim se kakve će partnerke imati, zato što stvarno sve zavisi od odgoja. A reci mi, da li oni imaju pravo na dvojno državljanstvo? Imaju, naravno. Oni imaju srpske papire? Imaju. E to, pa rekao, znam da si pričala sad da se trebao neki izvod i nešto. Isto me tako zanima, da li se plašiš kada dođu ti malo stariji dani, da li se plašiš da će možda otići u Australiju? A, u Australiju ne. Ne? Ne, ne. Plašila sam se možda pre ono da će otići od mene, ko što sam ja otišla od moje majke, od mojih roditelja, da svi smo negde i rođeni da odemo od njih, ali prosto takav je život, ali kažu da sinovi ostaju sa majkom, tako da nadam se da će tako biti. Tanja, si završila renoviranje stana? Pa nisam ga renovirala. Možda ste čuli za Jelku, možda ste to čitali danas, jeste to čuli? Za garnituru. Za garnituru, da. Imam tu neku garnituru koja smeta, koja tu pravi problem, ne možemo da se okrenemo. Ja tražim da kupim jednu.
Eto, možeš. Stvarno? Možeš. Ideš posto popust. Može, stara je samo godinu dana, nije ni korišćena. Kupija je zato što je tanja. Za tričavi hiljadu i po eura, ako ćeš da je kupiš. Ako može. Ako mi se vodi. Mislim, zaista je, to je ovaj stari stil, antik neki, kako da se izrazim, moderni taj antik stil. Ali sad nam je, više mi je, bitnija mi je sada udobnost nego taj... Izgledni stil, da. Da, izgledni stil. I zato sam rešila da izbacim taj trosed, tačnije, da bih okitila jelku. Stvarno nema smisla, mislim, to stoji. I već sam majstora obavestila, kada dođemo tada, ja kažem, ne mogu danas, nije me misliju. Nije se zagljubila tada? Jesi. Stvarno, ne mislim ono kao u životu, sreću, u decu, nego ovako emotivnu partneru. Pa jesi. Jesi? Da. Pa što lepo. Da vidite da si jesva. Pa vidi se baš. Da. Je li srećno ili ne srećno zagljubila? Srećno, pa vidi se. Osim sve govori, zar ne? Valjda se vidi. Molim? Ili iz javnog života ili ne? Ja zaista ne bi da otkrivam u šta sam zaljubljena i kako sam zaljubljena, ali jesu. Neću sad da budem, da zvučim kao neke moje kolege u život i u ostalo, u drveće i u cveće, ali prosto počela sam da živim i to je nešto što se kod mene odražava na ovaj način, da ja negde sam ispunjena iznutra, što ne znači da sam zaljubljena, ali prosto volim život i negde sam ja sada i posle svih ovih mučnih godina i kroz šta sam sve prošla, mislim da sam već zaslužila da stvarno onako živim kako sam zaslužila. Da si naučila da sakneš partnera. Da slobodno živim u stvari, eto ja. Znači, slobodna sam, nemam nikog da me guši, eto, to je to. I to je to. A što se tiče novogodišnje noći, gde ćete biti? U Novom Sadu sam, u Barutani, u Novom Sadu, tako da to je pored mog Beograda i Smedereva, moj grad je Novi Sad, tako da zaista ga volim.